Obećanje ludom radovanje, dobra stara poznata izreka. Beograd je na vodi, a Beograđani u kanalu na hlebu i vodi. Naročito oni u Rakovici. Skupili su se i pozvali u pomoć. Poštovane komšije, obaveštavamo vas da će u 15 sati biti održan zbor građana u ulici Vodice. Tema svakodnevna, tekući problemi u staroj Rakovici. Obećavajući gosti ove srpske prestoničke bajke i tekako dobro obećavaju. Pa su se u to ime i ovde okupili svi gradski, beogradski mešetari. Goran Vesić, gradski menadžer. Nemanja Stajić, gradski sekretar za legalizaciju. Dušan Rafailović, gradski sekretar za saobraćaj. Ima i državnih. Milosav Miličković, državni sekretar u MUP-u. I jedan predsednik opštine Rakovica, Vladan Kocić. Vesića znate, on je gradski menadžer. Ovo je Nemanja Stajić, on je sekretar za poslove legalizacije grada Beograd. Sekretar, tako, on je i to nam treba. I predsednik opštine i ja sam državni sekretar. Eto, došli smo da vidimo, pošto su nam naši saradnici rekli da ima problema. Evo, došli smo na noge da vidimo kakvi su problemi i šta možemo da uradimo zajedno. Dali su im reč. Ovo treba reč, jer je reč najvažnija stvar. Ali sa reči na dela nikako. Zbunjeni građani Rakovice slušali su po ko zna koji put kako će se problemi rešavati i svako prethodno obećanje donelo je nove probleme. Kao što sami znate, mi sa ove 4 godine radimo tako što pričamo sa ljudima i rešavamo gde god postoje probleme, mi ih rešavamo. Rekli su mi sa opštine Rakovica, znači Miličko i Kocić, da postoje ovde određeni problemi, da smo došli ovde. Zato smo došli ovde da pričamo o tome. Pitamo se koliko će još puta u kampanji za beogradske izbore dati reč, koliko će se puta još sa građanima skupljati davajući lažna obećanja, a posle i lažne izveštaje. Naime, na sajtu opštine Rakovica, posle ovog događaja, pojavio se izveštaj o tome kako su građani bili zadovoljni zbog toga što su direktno mogli da razgovaraju sa gradskim čelnicima. Nama baš to nije izgledalo i zvučalo tako, da su građani zadovoljni. A vama? Znači, ovde su druge teme i nemojte vaš odnos sa ličnim policajcima, to se vidite sa predsednikom. Ovde je tema druga tema, nije vaša. Da ironija i paradoks budu još veći, o svim ovim problemima, između ostalih i problemima bespravne gradnje i nelegalizovanih objekata, gradski mešetari su raspravljali baš ispred dve građevine sumnjivog porekla i papirologije, koje građanima Rakovice čine život težim. Zainteresovan je ova moja kuća gore sa mojom porodicom, koja je najviše ugrožen objekat. A što tako niste se pobunili 2008. Bunili smo se, ali inspektorka je dobila stan u zgradi u zelenom. Niste mogli da dođete. To niste. Ja sam se bunio. Što ne pozovite mi porodicu u životu? A mi smo vam ovaj. Ne bih da se bilo 2012. Za prvi objekat, odnosno dva koja su podignuta bespravno. I nemojte da me onda pitate. Gospodine, izvinite, nije istina. Došlite na noge. Gospodine ovde 6 meseci šalje dopise, država ništa ne radi. Gde mi je, gde Milica? Kad si nam rekla da se ovo dešava ovde? Kad sam te pitao? To komšu u suštini nije važno sada pitati šta će biti. Znate, danas je nedelja. U petak sam tu. Evo, u nedelju sam odmah tražio da svi dođu ovde. U petak su mene pozvali. Sve je u redu, nećemo pričati o krivici. Znači, kad smo čuli da... Kažete, nismo se bunili zbog drugih zgrada. Jesmo. Jesmo, ja sam znao da opisali. E, onda ta vlast je bila neodgovorna. Pa neodgovorna. Tako je, jer su dobili stanovi. Neće svoju zgradu da ruši, nije luda. A ovo sam nešto da će živjeti od 2 parcele, bez papira i bez nadoknade. I on, bravo! Šteta je rušio. Razumemo se. Ajmo, ovo sa ovom zgradama stavimo. Čekamo realizaciju. Kažemo, evo to su stavili. Pa nema daj Bože. Što su gradili, a gradila je svoju žuta, je dijela. Da bi onda ne bi bilo potrebno vi kao državni sekretar. Evo tako da rešavamo njihove probleme što su još ovdje radili. Znači da opštini i grad nisu nam stavili strah što je niko radili. Inspektori uradili svoj posao. Krivične prijave podnesu. Onda možemo da pričamo da je neko
radio koruptivne radnje u okviru opštine ili grada. Sve to urađeno. Krivične prijave dođu u tužilaštvo, tužilaštvo. Sad ću da vam kažem. I šta da radimo, to je ovaj dan je dan. Ovde niču dve osmospratnice, koje su, gle čuda, bespravno podignute, a u kojima se, gle opet čuda, prodaju stanovi. Kako nam je javila jedna sugrađanka, ovde su u pitanju sumnjive rabote. Kada je pozvala broj telefona koji, kao što vidite, stoji na zgradi transparentno, da se raspita za stan, rečeno joj je da su papiri uredni i da je objekat u procesu ozakonjenja. Sledeće logično pitanje koje je gospođa uputila jeste kako to da je objekat u procesu ozakonjenja kada su samo objekti koji su do 2014. godine predali zahteve za legalizaciju mogli da uđu u postupak ozakonjenja. Gospođi je u tom trenutku s druge strane spuštena slušalica. Pitala je očigledno nešto što ne sme. Zabranio nije niko, ljudi rade svaki dan. Pa zabranjena gradnja. Pa zašto mu niste zabranili gradnju? Ili neće, ili ne ume, ili je potplaćen. Ili je potplaćen, ništa već. Ili zajedno sa njima radi. Prema tome, u čemu je problem? Nije to naše. Pa šta nije jednostavno? Sve je jednostavno. Pitamo se, za koga se čuvaju ova dva objekta kada se stiša bura i kada prođu beogradski izbori? Nemojte da mi namećete sad vašu temu. Sa vašom temom cela policija se bavi. I nemojte da mi namećete, ovdje je druga tema. E tako. Ovo, to me ne zanima. Nadležni organi su držali i još uvek drže zatvorene oči, ali ispružene ruke u njihovim opštinskim dvorištima. U gradu Beogradu, kao i u Rakovici, kao što vidite, opstaje urbanistički haos, a jedini profiteri su oni isti koji održavaju taj haos zarad lične koristi.